Televizija kreira javno mnjenje, a ne trči za njim, a javni servis treba da bude taj koji formira ukus publike kada je kultura u pitanju, rekao je Bojan Bošković, pisac i novinar gostujući u emisiji Govornica. Smatra da je asocijacija na RTS informativni program, iako postoje još 4 segmenta rada javnog servisa. Radio Televizija Srbije ima 4 javna glasila. Jedno javno glasilo je informativni program. Drugo je kulturno-umetnički program u kom sam ja, treći je obrazovno-naučni program i četvrto je obrazovni program. Obrazovno-naučni... Sportski? Sportski. Zabavni? Zabavni. Sportski je u informativnom. Prema tome, kada govorimo o RTS-u u javnosti i utisku koji se stvara u javnosti, to je sve informativni program. Niko ne misli o ova tri programa. To je oko 21% vašeg ukupnog programa je informativni program. Ja ne znam procente, pravo da vam kažem. Ono sada samo u ovom momentu kada je počeo razgovor o RTS-u, a ono što je moja malenkost uradila je mnogo šire od RTS-a u životu, uradila, a moram da nešto sada glasno kažem kao slobodan čovek, građanin ove zemlje, pozivajući se na svoja ustavna i zakonska prava, pa čak i na Evropsku povelju slobode. Ja sada ne govorim u ime RTS-a. Sve što budem rekao o RTS-u govorim kao slobodan čovek koji misli svojom glavom, ne govorim u ime RTS-a. Dakle, kad kažete vi radite i danas tako, to se znači odnosi na informativni program. Ne bih ja rekao da informativni program danas kao u vreme Tijanića trči za šerom. Drugi su problemi informativnog programa. A i celi RTS nije toliko obeležen trčanjem za šerom kao nekada. Ali jeste, jeste u izvesnoj meri. Jeste u izvesnoj meri, jer se smatra da bismo mi kao javni servis ostali bez ikakve podrške, da tako to nazovem, na šta podrška značilo, ako bi nam gledanost pala. I da se mi gledanošću držimo tog snažnog mesta koje je kao mediji Radio Televizija Srbije ima. Ja ne znam, ne mogu o tome pravilno da sudim. Ja samo i dalje tvrdim da javni servis ne sme da trči za šerom, a pogotovo ne ako to znači snižavanje kvaliteta u kulturnom, zabavnom programu, pogotovo u zabavnom. To može da se desi da skliznete jako nisko, da mi moramo da držimo visok nivo.